Dobar dan svima, Milan ovdje. Hvala za 20 view-a, ipak sam početnik, ne veze. 20 view-a, to sam čekao pa da napravim drugu epizodu. Ako budem dobio 40 view-a na ovoj epizodi, napravit ću i treću. Pa ću možda krenuti s tim neku drugu igricu. Da vidimo. Opa, odmah smo našli meč. Odmah, isknutka. I izvinjavam se svima što nisam stavio nikakvu muziku na intro. Da, i naravno pogledajte moju novu sliku koju sam sad stavio za svoj YouTube kanal. Nadam se da vam se sviđa, meni se baš sviđa, ekstra. I to bre, moj glas je znači za sve. Šta ako sad ja budem glasu za pišovar? Ništa. Pa da se uvodu. I idemo. Asphalt. Level 30 je. Nadam se da ću popizditi ovaj put zašto obožavam Atiku. Ja se ne mogu reći da sad samo da treba da sa generalima pa da se ubijem. Modification, metaj. Nikada, vrate, koristim shotguna, niti nikad koristim blicu. Pišavar. I don't like. I don't like it, pišavar. Nemoj da me ubiješ, ne jebaću ti mater. Evo ti bomba pa si jebi. Aha. Peder. Meni on se bombom da rokne. Pa koga bre mi to zezamo jebite. Opa, vidiš što si idio. Već. Oni se da je to... jebe. Jer koliko jebe onako za grenadanje su. Idemo koliko ćeš... Koliko je za grenadanje? 10, 9, tamo da ubijem par svojih, hajde! Ne jebem ti mater, ne jebem. Šta je ovo? Kakav lag? Ladno se vidi staklo iznad dima, brati, ili ispred dima, kako da kažem. Ko retardiran. Treba bi da reše taj glupi lag. Ajde, skačemo. Nemoj sad svi da idemo tamo, ajde da. Ma ajde, vjerujem. Pa ovi su tamo pukli sam, ovo su sam čovjek. Znači kući, brate. Ovo si me napustio, bre. Što si peder, brate? Takva faza, sam sam ovdje. Ovo je pobegu, ajde! Ajde, ajde, brate! Opa, ja mislio sam mrtav. Ja sam mrtav. Jebote, sad jesam mrtav. Stvarno jesam mrtav, jebote. Kad niko neće ide tamo, samo ja i veliki idemo tamo. Oj, blej, tamo u staklo. Pa ujela ribica za nosiću. Ajde. Ovaj smo jedini pametni. Sad, brate, ovo je zajebano. Ne trebalo da krenem. Dećeš. Aha, kučko jedno. Mene bi zajebao.
Tamo stavi. Nemoj tamo, idiote, jedan glupi. Jao, šta sam uradio, u Headeru sam ga roknuo. Jebote, sad će da nam za leđe će nadrći. Ovo nije dobro. Evo ti. Sad jedi gol. Securing Alpha. Obstinaš da zajebao što je. Ujebem ti mater, jao ne, ne, kilaj ga, ne. Jebot. Niko ne ide tamo, sad će da nam dođe iza leći, sad smo najebali. Još sam posljednji. Alpha secured. Ma do jaja, bret. Što je jedini idem ovdje, to nikom ništa je, bret. Bitno su oni dobili plen. Zapale se napiše. Šta vadi. Losing Alpha. Warning. Heavy casualties Pa sustained. znam je, sam došao iza leđa, to onoga sad. Iz muke nema nauke. Čekaj, stavljam da li skočim sad ovdje ko idiotsko mesto. Znam. Ću ovdje. O, sad ću ih skidam odavde. Pa nemoj tamo, brate, di ideš, majke ti. To su pukli. Dva kila sa bombom, šta sam im uradio, Unakazio sam ih, brate. 2 kila sa bombom, po prvi put u životu postižem 2 kila sa bombom. Au jebot. Ovo se ne dešava često. Čak sad da mi ne izađe ovamo. Ćemo doći ovamo. Jebota, smo trošili svi metkove okolo. Warning. Heavy casualties sustained. Jebote, sad će nam doći. Ja sam ovdje sam u pičku metam. Jebem ti mater, kako mi je izašao ovdje, ne mogu da verujem. Imam više kilova od njega, imam više i njega i od njega. Haha. Možda stojite tamo, bre. Ali idem napred. Pucam se. Au jebote, pa mi smo pukli, načisto. Baš nam je pokrenulo, više neće. Neće više da nas jebe. Sad ću, ovo možda da radim. Ajde. Izađi mi u susret. Pa 10 i poš. Nije lepo napadati iza leđa. Od tog sam ja digao sa bombom. O jebote, ja sam pukao. Sjajno dolazi sa leđa. Ovo će mi se popne ovdje. Ujeb. Ajde. Ne znam gdje su. Aha, tu si ti. Jao, kako sam mogu lepo... Ma mamicu, on ga dođi bre vam. Bombarduj. Idi bre. Snajper. Sad ću da vas slomim. Dođi mi vam. Pa kreni, idiote. Kreni, malim te kreni. Kreni, stani tamo, brate, nemoj da me gledaju, brate. Ne, nećeš. Šta im radim, brate, ih. Brate, ovdje dere. Bukvalno ih dere. Šta radi on idiot?
Ne, načisto pukao, brate. Lik znači spalio onaj njegov šok, brate, je bio 500 metara u nas. Ajde, samo preživimo, tako da, brate. Da idem. Oni dok su gledali tamo, ja sam jedva preživio. Jedva pod mene. Sam žrtvovao svoje mjesto za ove idiote sve. Još, to ne znam kako će gledati. A ja sam imao, evo, ja bih gledao više. Ajde, okej. Sad ću na point. Čekaj, koliko njih ide tamo? Znači, okej, sad neko ne ide tamo. Ćemo uziramo ovom mjestu. Pa, brate, ljudi, idite ovdje, doći će na snajperi, mogu se leđe, pošto sam 100 puta dolazio. Au. Securing Alpha. Šta ćemo sad? A im se zaleti majke ti. Ili izleti tamo? Joj, ne valja. Sad ne dođe ovaj ventavi peder. Ajde. Ajde. Alpha secured. Ajde, secure smo Alpha. Dođi vamo. Kaki pederi, došli su mi sa gore. Pa ja sam rekao da ne može bez mene gore. Bez mene gore nema ništa. Nema tu priče. Ja sam ja jedin normalno da može gore. Vidi on ja šut, pa gdje pobeže ti, brate, šta ja moram da te menjam. Pederu ja. Ne vas pitam. Sad milione tu cih, sad ću da ih pričam. Treba pomoć, evo mene, bro, kukaš. Sad čekaj, sad ćemo da... Ajde, ajde, gdje ste? Gdje ste? Govori. Gdje su ovi pederi, šta je nestalo s ovim? Prvo crkavaju si i odjednom sada nestanu, pogodno. Pa čim vide da ja dolazim, ja sam u seru, znači. Ujebem ti mater! Ujebem ti mater šta su nam uradili! A u pičku maternu, vidio one pedere nam došli tamo. Ne mogu da verujem. Pa znao sam. Onako je tamo. Jer nisam ja ovdje koju hoće biti tamo. Da vidiš kako djelno pa. Ovo vidak. Kad treba mora da se udijel ovdje. Ajde, sad ću da imam mater. Sad ću vam mamu da imam. Ostani tu. Nema se... Što se zaleće? Ne treba da se zaleće. Zato su nam ovdje vrati. Aha. Veće. Uhoće na davu. Tako, bre, molim. Jeste. Jeste. Dobre. Evo ga. Securing Alpha. Već se ti? Ma daj bre, ne mogu da verujem bre. Znači mislim sam noob brate, u stvari sam i normalni koji će ide gore.
sad neću. Sad neću. Neću, pa ej sam gore. Ću ja, brate, budem prvi. Nije fazom. Ću ja, brate, budem prvi. Površina. Bedljen. Ću ja, ću... To je to prve atika, brate, znam da je malo. Hvala vam na gledanju. Malo kraća runda, tako moći ću. Brže sam zato uploadao ovaj video. Tako, hvala vam na gledanju. Nadam se ću dobiti 40 view-a.